neće više da mu prelazi preko uvreda. Filip Car je prišao Dalili Dragović u garderoberu, nadi da će srediti svoje odnose. Međutim, Dalila je rešila da ovaj put zaista stavi tačku na njihov odnos. Pričam ono što sam rekao u emisiji, rekao je Car. Ovu gadost koju si mi jutro si izgovorio nisi nikada. Za mene si najveće pokajanje mog života, tužno je govorila ona. Mislim da ti još manje voliš mene, rekao je Car.